od severa ka jugu, od istoka ka zapadu, kanjonima i rekama, planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Da li se vodena površina od nekih 800 hektara može nazvati morem? Ako pitate stanovnike Beograda, svakako ćete dobiti pozitivan odgovor. Krajem 60. godina prošlog veka, bila suva. Pripremio sam i litru crvića, ali ću sa njima da budem izuzetno oprezan. Obzirom da je ovo jezero u pitanju i da ima nešto terpana, isto tako ima i lepog i krupnog bandara. I terpan i bandar su ljubitelji mesa, pa ću izuzetno da budem oprezan sa ovim crvićima, tako da neću mešati crvići sa hranom, nego ću ih po potrebi dodavati u hranilicu, ne bi li izazvao neku deveriku. Područje sam izmarkirao, i ja ću da pecam. Ja ću da pecam malo dalje od Dragana i Miloša. Evo, upravo je Dragan izvukao jednu lepu bodorkicu. Ali ja sam našao neke prelaze i pecaću nekih 6-7 metara dalje od njih. Samim tim nalazim se još nekih 4-5 metara dalje od ovog pojasa, priobalnog pojasa trave, koji ću verovatno moći lakše da preskočim kada i jako dobijem neku ribu, pa da počnemo sa hranjenjem. Dragan je sačekao kasno jesen, odnosno kraj kupališne sezone, nakon koje počinju ribolovačka takmičenja, a mi smo se okupili kada je sve to završeno. Ovo mi je prvi put da lovim na ovoj vodi, pa sam se shodno tome potrudio da napravim raznovrsnu primamu kako bih povećao šanse da uhvatim bodorku ili deveriku. Odmah pošto sam izbacio početnu količinu hrane, dobijam i prvi trzaj, ali ne onaj trzaj kojem sam se nadao. Mogu dalje od mene.
Još nekoliko kolega je pristiglo i ubrzo su se i oni bacili u potragu za Deverikom. Nalazimo se na Savskom jezeru, naš domaćin danas je moj drugar Dragan. Dragan će nam nešto više reći o samom Savskom jezeru, odnosno Adi Ciganliji popularnoj, kakve to vrste ribe ovdje ima, šta mi to danas pecamo i neke karakteristike samog jezera. Naravno, kao prvo zdravo druže, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala. Pa onako, Ada urbana priča skroz, jako blizu grada, video si sam. Kupalište uglavnom leti, ta naravno ribolov nije dozvoljen. Znači peca se na proleći i u jesen, kad nisu ono uslovi za kupanje. Od ribe ima svega, ali nema preterano mnogo ribe. Ima lepe deverike, krupne, da se neka prevariti, to nam je danas i cilj. Ima naravno svega drugog, ima bodorke dosta, ima nešto smuđa, soma, od bele ribe, šta još tu možda bude, bilo nekad babuške. Sad skoro nisam čuo da je neko dobija. Onako, u principu, skroz urbana priča. Fino je onako blizu grada. Obala je uređena. Obala je uređena za feeder pecanje. Idealno, može se koristiti predvezi 3 metra ako treba. Ovako, ribe bude, ne bude. Ovi momci jako često tu pecu, ja nisam tako učestalo ovde. Ali eto, ajde, došli smo da probamo sada dok još može nešto da se možda dobije. I eto, malo se družimo, uživamo, malo promenite, malo sreke na jezero i to je to. Ima i lepi kafiće i restorana i svega nešto. Eno, sad je lepi pogled na onaj novi most, banđi, šta znam, šareno je sve. Iskreno, ja nekad dođem s klincima, prošetamo tamo, vamo. Kad je sezona kupanja, voda nije baš ovako bistra i čista. Naravno, tu se digne mulj i svašta nešto. Ne kupamo se iskreno na Adi, ali volimo nekad da dođemo, prošetamo malo i tako. Lepo, stvarno. Lepo je, okej, da, da. Sa nama je i Miloš. Miloš, moj drugar, bivši kolega, takmičar. Takmičar, ono, obožava se takmiči i to. Pa eto, i on je bio tu skoro takmičio se, imali su nešto sreće i uspeha i on je fino prošao. On je i pozvao, ajde na Adu, ajde, ajmo na Adu. Znači, evo, došli smo na Adu, došli smo. Sad ćemo par reći i sa Milošem. On će sigurno reći malo više o tome šta se kako peca i on je češće ovde nego ja, definitivno. Znači. Miloš je dobio prvi pravi trzaj i za tili čas Deverika se našla u Meredovu. Čak je dozvolio Draganu da je to dirne prepuštanje. Evo ti, pipni! Žao mi je što nije Deverika malo aktivnija danas. Ovih dana je bila jako lepo aktivna, a danas smo imali jedan cug jutarnji, sad je malo bodorka aktivnija.
Ali ne znači da je deverika... Ne znači da se neće pokrenuti, čekamo je i ne odustajemo. A zato smo vas izvali ovde što se zadnjih nekoliko dana deverika izuzetno, izuzetno lepo javljala, bila je aktivna, radila. Međutim, eto, Ada je malo čudna voda, od dana do dana može da se promeni aktivnost ribe, da. Ali bukvalno, obzirom na vremenske prilike da je juče preključe padala kiša, pa je sunce bilo, pa... Dobro, deverika i voli promenljivo vreme, te nagle promene temperature u jednom danu, da pređe iz sunca u kišu, iz kiše u sunce i ona voli promenu temperature, promenu vremena. Možda kad bi granulo malo neko sunce, možda bi se nešto promenilo u aktivnosti ribe. Ali evo vidim sad da uglavnom su udarci bodorki. I bodorka je jako, jako lepo aktivna. Jeste, jako se lepo peca bodorka. Da li bi ti meni nešto posebno preporučio za ovu vodu? U smislu hrane ili izbora mamaca? Pa, u smislu hrane ne bi bio specifičan da kažem kupite tu i tu hranu, ali generalno preporučio bi da neku kombinaciju, kažu da Verika voli šareno, pa nek bude šareno, bar 4-5 različitih hrana u miksu. Kako rešava problem sa trpanom koji se nalazi na samom? Baš ga ima. Pa obično terpan uzima glistu, uzima belog crva. Ja se trudim da pecam nekim drugim obojenim mamcima. A neki put je nemoguće ga izbeći. Ništa, nastavljamo da pecamo. Nastavljamo, da li će nam se još neka krupna deverika do kraja dana. Imamo još nekoliko sati pa ćemo da vidimo. Za sad je bodorka poprilično aktivna. Jeste. Pecamo bodorku. Da. Ona inače riba kasne jeseni i početka proleća. Da li je riba tu? To je verovatno nešto. Da li je bodorka ili je cverglan. Sad je problem prevući preko trave. Šta treba visoko podići iznad glave, gotovo da bi se prešao taj pojas trave koji nam pravi probleme. Bodorka. Koja je danas dominantna. Dobro, bitu imamo dešavanja. Naravno, najgore je kad vrh miruje. Najgore je kad vrh miruje, kad se ništa ne dešava. Rekreativci su nam bili tačno u zoni gdje smo zabacivali, a ja sam to vreme iskoristio da dobijem preciznije informacije o samoj Adi i to od čoveka sa najpreciznijim sonarom. Kako bismo što preciznije izmarkirali naš teren, mi smo pozvali kolegu Borisa da nam kaže nešto više o samoj konfiguraciji ovog lepog jezera. Da se predstavim, Boris Radulović, ronilac Alpha Diving Team klub, ronilački ovdje iz Beograda. Ovde u ovom delu jezera je naš poligon koji smo mi napravili. Znači, razvukli smo neke konope, postavili smo dosta nekih figurica, amfore, pa neko pas, onda žaba, kuče, to jest mačka, pa onda imamo neke, čak i neko postavio već šolju tamo negde u jezeru. Tako da ima zanimljivih stvari da se vidi. Jer u principu Ada je prazna, nema ništa. Ovde je samo neki pojas. Možda neki 5-6 metara, ima trave, nema ništa više. Sve je golo, sve je mulj i to je to. Konfiguracija terena... Koliko je duboko, da? U ovom delu čak i ima konfiguracije gore-dole, da kažemo, ima kao nekih stena, ne stena, nego kao više naslaga mulja. Ali, na primjer, u onom delu tamo gde je što se skijaju po vodi i tamo, znači kao ovome, u onom vodoskoku, tamo je sve ravno. Znači, tamo je dubina nekih 8 metara i ovako potpuno ravno. Kao, znači evo da kažem, kao površina vode. Koliko je najdublja Ada? Ja sam našao 12 metara, ovde. Znači, ovde sam našao 12,5 metara kad je visok vodostaj.
kad je visok? Da, sad je nizak još, znači evo tako se vidi po liniji vode da je nizak, ali je otprilike 12 metara. Oko 8, a sad je negde, ne, ovde u ovom delu je negde oko 11. Najdubljem delu je oko 11. Tako, 11, da. A tamo je, na primjer, gde onaj, gde ovi skijaju, tamo je oko 8 metara i ovamo, znači kao onom tornju, glavnom, nadi, tamo je negde oko 8-9 metara. Da li ste prilikom ronjenja primećivali neke ribe? Ima riba, ali ja nisam neki poznavalac riba, pa sad ne mogu, ima malih. Ali tamo triki da onaj vodotoranj, dobro, tamo ima neki napušten, to jest potopljen splav ili šta god da je. Svake zime tamo imamo, vidimo po dva soma. To su pike somovi ove dužine. I oni spavaju tu. Onak, tako da ono, mirni su dole, su ono dno, tako da, da. Ništa, Borislav će sad ode da nam izmarkira što preciznije. Što preciznije, gde se nalaze, gde treba, naravno. Hvala, Boris, sve najbolje, sve ja bih, prijatno. Prijatno, sretno. Ode čovjek sa ekipom da nam kaže gdje treba da pecamo. Javio se Bandar koji je nemilice progutao Miloševu 16-icu. Baš je lepo. Kao i mnogo puta do sada, nadali smo se grešci meteorologa te da će severac koji je najavljen za današnji dan biti samo mrtvo slovo na papiru. Dok je dan odmicao, shvatili smo da nije baš tako. Severac je bivao sve jači, što je vjerovatno jedan od glavnih uzroka zašto nas je ovako malo na vodi. Kako je vetar pojačavao i onako slaba aktivnost ribe bila je sve manja, pa smo se dovijali na razne načine, ne bi li je privolili da uzme naš mamac. Sivonj. Aj, Sivonj. Miloše, kako to blendiraš šećerac? Jedna veoma zgodna sprava koju često koristim u ribolovu je ovaj blender na ručni pogon. Samim potezanjem kanapa moževi seckaju i usitnjavaju. I praktično dobiješ kašu? Praktično pravim kašu koja je veoma izazovna i atraktivna riba. Izblendiranu hranu, odnosno izmešali smo izblendirani šećerac i crve sa hranom i evo kako izgleda kada se to izmeša, kad se prospe na dnu, veoma izazovno, atraktivno za krupnu ribu. Odlično. Ja da sam krupna deverika, ja bi ovo pojeo. Sad ćemo vidjeti da li će. Vidjet ćemo. Ima još vremena da pojedu. Kako izgleda današnji ribolov? Pa danas je dosta usporenije nego što je bilo ovih dana. Slabo nešto radi, jel tako? Pa slabo, nešto se javio bodor, imao sam dve devirke, te su mi spale. Ovo drugo sad je sve nešto mišiće kako je počeo duva ovaj severni vetar. Tako je riba i stala danas. Negde se podigla ili nešto slično, vjerovatno? Podigla se neke piće slojeve. Ali nadam se da ćemo malo da spustimo to, sada pokušavam menje kombinacije. Zemlja je u hrani, ili tako? Da, ima i zemlju u hrani, ima i posebno u hrani. Da bi pravio taj oblak, sa žutom zemljom pravim oblak dole, pošto ta deverika uvek je neki metar i po od dna ovde na Adi. Nikad nije toj dubini dole na 8 metra, pošto ja pecam sa nekih 8 metra dubine, ja se smatra da to nekde oko 6,5-7 metra u nekom sloju. U toj često bacam žutu zemlju, praškasto, da bi dugo taj oblak. Kada digne oblak da ona siđe tu hranu dole, da se spusti. Riba nije aktivna, promašali ste dan da ste juče došli. Pa to uvek tako biva, je li tako? To uvek tako biva da smo juče... Da, juče smo imali lepe komada i bilo nas je više, tu je jednog čas nestak ribolovaca, federaši uglavnom. Ja sam isto pecao na regler i bilo je solidno, lepo su, tako kilo i po, kilo 400. Bodorkice, crglani,
bandar, uglavnom u travi, znači to. Ali evo sad ovaj neka varijanta kao da idemo na deveri. Malo sam više šećerca tovario i to. Ne bi li ušla ta krupna, imao sam par promašaja. Jedno spadanje malo pre u travi. Mislim da kada ovaj severni vetar ode na Adi je dosta neaktivnija riba. Znači, nepovoljan vetar. Nepovoljan, da. Ili jugo, jugoistok ili zapad. Juče recimo kontra duva, znači od ozga. Zapadni i tako se bar pokazalo meni. Mislim, a šta mislite, gdje se sad riba nalazi kad uvas ovaj severac? Mislim da je baš tu u travi. Da uđe u travu? Da, da mi sad grešimo, svi smo tu nešto preko trave, vidim gore ova ekipa još dalje. Ja sam tu negdje na 33 metra, ali trebalo bi možda na jedno 25 metara da se probam. Menjam dužinu predveza jer posljednjih sat vremena nemam ni trzajčići. Razmišljam da li je otišlo u neke gornje slojeve vode, pa produžavam predvez na preko metar i povremeno duvam crvića i stavljam mali podizač. Tako mene, Dragan dovede, mi pet sam kupio ribu. Iskustvo na ovoj stazi pokazao je kolega Miroslav koji je uspeo prevariti baš lepu i krupnu deveriku. Ona doće. Jesam dobro spao. Danas je dosta teško pecanje bilo, baš zbog vetra. Evo sad malo istihnuo vetar, počela da se javlja riba. Imali smo tu jednu dobru deveriku. Zna da bude mnogo bolje ovdje nego što je danas, ali dobro, to je pecanje. To je pecanje, naravno. Znači, probali smo razno razne sisteme, mamce. Svašta, ali... da, probao sam i duži i kraći predvez. Evo, duži predvez mi dao od metra, mi dao tu deveriku na šećerac. Pokušavajući, evo ima... Vrteo sam stalno varijante i sa mamcima i bez mamaca, sa žutom zemljom, sa crnom zemljom, puštanje i došlo do rezultata kad sam produžio sistem, predvez. Ništa, do nekog sljedećeg susreta. Bistro! Hvala i vama isto. Danas se nešto nismo proslavili, odnosno poprilično se muči ovaj severni vetar. Dragane, šta ti kažeš na sve ovo? Smrzao sam se. Smrzao sam čovjek. Ubio nas je severac. Stvarno nismo imali nešto posebno ribe, ne možemo se požaliti. Bilo je tu nekih ribica, vodorkica uglavnom, ali izostala je ona krupna deverika. Jest, svega par komada na cijeloj ovoj stazi. Par nam je otišlo u ovoj travi. To je to, slab dan danas, ali bit će bolje. Malo smo se izloftirali, družili, smijali. Meni ok, naravno, naravno. Ok. Smrzo se jesa malo, sad ćemo se grejemo i to je to. Ište, idemo da popijemo sad neku kaficu i da završimo današnji dan. Do nekog sljedećeg viđenja, pozdravljamo vas i Bistro. Bistro, ljudi.